očekivana slaba do umerena košava u većini predela naše zemlje, dok će vazdušni pritisak biti malo iznad normale. Temperature ostaju slične i u najtoplijem delu dana kretaće se između 24 i 28 stepeni. Promenljivo i nestabilno sve do subote. Do tada ćemo imati tu oblačnost iznad naših krajeva koja će donositi povremenu kišu i lokalne pljuskove sa grmljavinom, a već drugog dana vikenda sledi razvedravanje, temperature ostaju sedmice, bit će nešto stabilniji. Su prijatnije temperature, ali uz više oblaka i češću pojavu kiše, mada su mogući i kratkotrajni sunčani periodi. Vetar će biti u slabljenju, vazdušni pritisak oko normale, dok će se maksimalne dnevne temperature kretati između 24. i 29. podeljka. Polje sniženog vazdušnog pritiska iz oblasti Sredozemlja, Francuskoj, Italiji, većem delu Balkana pa i našem području donosi češću pojavu kiše, tako da oblaci sa juga pristižu i do naših predela i upravo nam to uslovljava nešto nestabilnije vreme uz češće padavine. One se u ostalim krajevima Evrope ne očekuju, biće sunčanih intervala i porasta dnevnih temperatura, iako su kod nas u Srbiji one u blagom padu. Maksimalne vrednosti u većim evropskim gradovima kretaće se od 12 stepeni u Helsinkiju do 30 očekivanih u Bukureštu. I početkom naredne sedmice promenljivo oblačno i nestabilno vreme uz smenu kiše i sunčanih intervala, mada su pljuskovi mogući samo u popodnevnim časovima, a temperature ostaju